Dakle, Rančiću, dobar dan. Dobar dan. 10 je časova i evo dogovorili smo se da obiđemo vaše gradilište. Krećemo od naselja Sveti Jovan. Ovde se asfaltira deo puta, to će u stvari biti sveukupna i priča o vašem asfaltiranju po selima. Završili ste neka planina. Najpre ovo. Naselje Sveti Jovan je daleko veće. Ovo je baza u kojoj radimo pristup konaku i crkvi sa obe strane. Ovo je pristup sa desne strane crkvi i konaku. Sve više ima ljudi koji posećuju crkvu i manastir, ne samo iz Srbije, ne samo iz Republike Srpske. Vrlo često dođu ljudi iz Rusije i iz Ukrajine i obećali smo i evo ispunjavamo obećanje da uradimo pristup da čak i minibusom mogu da dođu do konaka i sa jedne i sa druge strane. Sama investicija je negde oko 2 miliona i nadam se da ćemo u nekih narednih 7-8 dana završiti. Ja opet pričam o ciframa, vi znate da ja ne više volim kada bude tu okončana situacija, svaka investicija podrazumeva i višak i manjak i nepredviđene radove, tek po ispostavljanju okončane situacije znamo tačnu cifru, pa ćemo napraviti rekapitulaciju kada završimo. Radove izvodi, vidim, Drumovi. Radove izvodi Drumovi, za sada imamo izuzetnu saradnju sa njima, i sami znate da se dinamika poštuje za sada, ja vjerujem da će tako i do kraja sezone. I rade veoma kvalitetno, bez zaljeka. Imali ste prilike da čujete nešta nekrupca posle završetka asfaltiranja sokaka. Ja sam i tada rekao da bi voleo da nam ulice u gradu budu sa takvim kvalitetom kao što i asfalt u Krupcu. Krupac se završili ste Pakleštice, ja vas samo podsjećam. Pakleštica je pri kraju. U Pakleštici se u narednih par dana završavaju bankine. Asfalt jeste završen, bankine treba da se dorade, ali tu je, znači, radovi su pri kraju. Ali već od danas su pripremni radovi na putu Bele Vode Rosomač, ozbiljna investicija, put koji je u totalno lošem stanju, neprohodan ili teško prohodan za terenska vozila. Nadam se da će i to na zadovoljstvo meštana Rosomača završiti u roku u narednih 30-ak dana. Ja sam bio prošlog leta tamo i prvo što su mi rekli, put, zaista je u užasno lošem stanju bio. Ja sam i rođen u tom delu, odlično znam. Da. Posle Rosomača? Mnogo investicija, ne znam da ću se sjetiti sve, ali kažem vam ono za što je odabran izvođač i čekamo onaj zakonski rok za početak izvođenja radova. Rosomač je, znači, krenuo, a onda ide ulica Vinogradarska, to mi je u nasilju Đeram, jeste to slepa ulica, ali je sva u blatu i mislim da će taj deo meštana biti prezadovoljan.